dobrodošli u još jednu radnu akciju. Danas putujemo u Železnik, gde će Tamara posjetiti porodicu Jovičić. U porodici Jovičić najveći heroj je Milica. Ona ima samo 20 godina, a život je za nju možda imao i previše iskušenja. U kući sa dekom i tatom najviše obaveza palo je na njena leđa. Mi ćemo se potruditi da našom akcijom porodice Jovičić poboljšamo uslove života. Pa to što sam tada preživela u tim trenucima, da treba sad ponovo da preživim, ja ne znam da li bi, kako bi to podnela. Milicu je majka napustila još dok je bila beba i ona je ostala da živi sa ocem Vladanom, bakom i dedom. Brigu o njoj preuzela je baka, koja je preminula pre godinu dana. Moja baka je bila jedno predivno stvorenje, stvarno toplo, ona je stvarno toliko bila iskrena. 100% sam siguran da je od bake dobila više nego što bi dobila od majke da je bila prisutna ovde. Ona me vaspitavala, bdila nada mnom i kad sam bila bolesna i kad sam krenula u prvi razred i kad sam se prvi put zaljubila i sve. Baka je Milici bila skoro sve u životu i Milicu je jako pogodila njena nedavna smrt. Milica je tada ostala sama sa dva muškarca u kući. Ona je mnogo brže sazrela od svoje generacije zbog toga što baba je cerebelo razbolela kad je ona baš ono trebala da se igra, što kaže, još sa lutkama i bilo čemu. Ona je vodila već računa o nekim lekovima, ovo ono. Morala sam redovno svako jutro da dajem terapiju, da idem sve da brinem o njoj, deke, po lekove, po sve što treba, kući, sve da spremam, da čistim, da idem u školu. I još sam radila dodatni još jedan posao i bilo je teško. Milica radi od svoje 16. godine. Išla je u školu preko dana, a popodne radila u kafićima da bi prehranila porodicu, jer dekina penzija nije bila dovoljna. Bilo je dana kada nismo imali šta da jedemo, ali snađeš se. Ne znam, nešto pozajmiš, nešto zbrčkaš i opet prođe i taj dan. Borila se kroz život, ja nisam bio tu baš toliko da je pomogla. Ona što je uradila, uradila je sama, većinom. Nikada nisam mogla da se opustim, da priuštim onako nešto sebi, nego uvek sam morala da razmišljam da li je kućice u redu, da li je sve skuvano, da li je dobra baka, da li je sve u redu. Nikada nisam mogla potpuno da uživam u nekim stvarima. Porodica Jovičić živi jako teško, u surovim uslovima. Problema je mnogo i Milica ulaže ogromne napore kako bi život u kući bio bar malo lakši. Odvajalo se to od usta da bi se nešto skrpilo. Mi smo, na primjer, se uselili ovde, bili su podupirači još. Da ne bi plaćali kiriju tamo, jer nismo imali od čega da platimo kiriju. Znači, faktički smo ovde bili skoro dva meseca, smo spavali, tu ima jedna šupa napolju, spavali smo u toj šupi. Kuću su napravili deda Slavomir i otac Vladan, jedva skupivši nešto novca. A od tada u nju ništa više nije ulagano već 15 godina. Nema izolacije ni gore, ni dole, ni levo, ni desno. Mi svi spavamo u jednoj sobi zimi. Ložimo do 8, od 8 se više ne loži, da bi imalo što duži period. Dosta je hladno. Prozori uopšte ne dihtuju, ni vrata ulazna. Jako je teško živeti u takvoj kući. Za Milicu tokom dana nema stajanja u kući. Kad ne sprema hranu i ne pere suđe, na redu je pranje veša. Zbog toga je njoj kao devojčici uvek bilo najteže. Pa da bi vodila normalan život, nedostaje mi pa da, na primjer, kupatilo bar ima pločice koje mogu normalno i lepo da se očiste i da ne bude toliko hladno. Zamislite vi sad kada je zima, minus 10, ona uđe u kupatilo, ona ipak devojčica, mora da se okupa, mora. A šta da radi, šta ćemo? Pored teškog života i loših uslova odrastanja, pojavio se još jedan problem sa kojim su morali da se bore.
To je bio očev alkoholizam. Pa tata je pio dugo. I da idem do krajnosti. Nisam mogao se iščupam nikako. Vada mi se sve to posle skupilo i ono pre i ono posle i ono... I sve to krenulo u nekom pravcu koji... Vrati na pravi put, da se zajedno vratimo na pravi put, pošto ništa ne može jedno. Sad, mislim, porodica smo, trebamo sve zajedno. Ja sam protrčio život, neki život koji sam baš trebao da živim i da nešto uradim, ja sam ga protrčio za džabe. Znači, bacio sam je, taj period života sam bacio. Vladan danas redovno ide na terapije, čak i Milica ide sa njim. Verovali su, skupili su hrabrost, borili se sa problemima i isplatili. Isa, to je naša zajednička bolest. Kajem se ono što sam uradio ranije, težim na tome da budem bolji čovek i da izvučem ono što može sad od daljeg života da se uradi i da se napravi. Kak je bio da bi sačuli, a sad dobro, ovo bar, ne možu se bojiti. Trebalo da bude možda i pre 20 godina ili pre 15 godina, nije bitno sada vreme. Ja to, dobri smo, dobri, slažemo se dobro, to je važno. To je dobro. Si dobro? Ja sam Tamara. Ćao. Kako si? Drago mi je. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, deko. Ćao vas. Evo, mi smo došli malo da vidimo kako živite. Jel nas primate u kuće? Izvolite, izvolite. Ajde, gde ćemo? Evo, tamo najviše mjesto. Uo, ajde. Kada se Tamara pojavila na vratima, nisam mogla da verujem, stvarno. Bila sam u šoku, pravom šoku. Ovo vam je dnevna soba, jel? Jeste. Grejete se na Smederevac? Da. A znam da vam je veliki problem u stanu grejanje.
Loši prozor, loše sve, mislim, baš ništa nema. Pod je dole beton. Nema podova? Nema. Kako spavate? Pa ja i deda ovde spavamo kad je hladno sad. Milić ima jedna mala tu ona sobica, ima ona malo tamo da ogreje kod nje u sobe, ali ne može mnogo, ako te je hladno mnogo. Aha. Ne može da teži, ima neku malu na struju. Aha. Aha. Dobro, ovde pretpostavljam da boravite najveći deo dana, je li tako? Da. Kuvaš ti? Da. E, ajmo sad da mi ove ženske teme same, može? Možem. Pa ćemo da dođemo. Kada se uđe u kuću, prvo što se oseti je hladnoće, stvarno je jako hladno, a ova soba je toliko topla da zaista ne znam kako nisu stalno bolesni. Kako se snalaziš u ovakvoj kuhinji? Ili ti radiš pored? Ne radim. Pa gde kuvaš? Na... Kuvam na Smederevcu. Na Smederevcu. Samo na Smederevcu? Samo na Smederevcu. Jel ti hladno ovde? Ovde, mislim, vidim ja sad da je jako hladno. Yes. Ali pretpostavljam da bez obzira na grejanje od Smederevca da je problem što je kuhinja praktično u hodniku. A koliko ti je star, koliko su ti stari sudovi? Jel ovo je džezva iz vremena... Kad je moj tata bio kad mali. Kad je tata bio mali. Yes. Stvarno? Da, stvarno. Ne znam kako Milica postiže sve obaveze koje su vezane za kuću. Ne mogu ni da zamislim koliko je teško. Baš je teško. Cela kuhinja ti je vrlo stara, vidim. I ovi kuhinski elementi. To je. Dobro. Ajmo, hoćemo kupatilo sad? Hoćemo. Ajmo. Uf. Ovde ne znam šta pre da te pitam. Znam da je, da nema pločica. Jel ti radi mašina za veš? Radi. Znači možeš barem da pereš veš, tako pa, da... Pa da, malo onako slabije, ali radi. Aha. A kako i tebi kao ženi da se kupaš ovde? Hladno, mnogo hladno. Zimi, boiler? Ne znam koliko ima godine. Iz prošlog veka, a? Da. Kvari se često i... Menja se taj grejač, ali ne vredi. Stalno se kvari. Kako ovo ovde ovako funkcioniše, bre? Nikako. Dobro. Ajmo, hoćemo u tvoju sobu? Hoće. Ajde. Lepo si sredila. Mislim, jeste soba mala, ali se vidi da si se baš potrudila. A kaži mi, kako je ova soba pregrađena? Ovo je bio deo hodnika, ali tako? Da, ovde su bila ulazna vrata, ovo se bio hodnik i onda su samo pregradili ovim zidom tu. Ti, znači, zimi ovde retko kad spavaš, hladno ti je previše, jel? Iznad je, šta? Iznad je ploča. Ravna ploča. Imaš krov i ravnu ploču, ali nema izolacije. Nema ništa. Vlage, jel imaš? Ima. Imaš tamo, vidim. Dobro, ajmo, ostala nam je još jedna, jel' tako, soba? Juš to je velika ova soba. Šteta da se ne koristi uopšte. A čemu služi? Mislim, sad ovako zimi. Pa stoji tako. Samo da se ostavljaju stvari, jel'? Jel' barem preko leta neko boravi ovde, može da... Pa leti tata. Tu. Evo ga, tata. Taman ste došli, sad vas pomenjemo. Vi leti možete ovde da... Leti može da spavate. Zimi ne može, zato što je hladno mnogo. Ova je soba i ovako hladnija nekako ispada nego ona tamo. Razumem. E pa dobro i vi da ste došli, da smo sada ovako zajedno, da mogu zajedno da vam kažem da se pakujete, jer će radna akcija da vam radi kuću i sredit ćemo je, ja se nadam, onako tip-top za 5 dana. Ova vest je potpuno iznenadila i Milicu i muškarce, a suze radosnice više nisu mogle da se zaustave niti sakriju, a nije bilo ni razloga za to. Da nam radna akcija nije rešila da pomogne da sredimo ovu kuću, mi finansijski nikad ne bi mogli da sredimo. Trenutno se osjećam zbunjeno, srećno, i ne mogu da verujem da se ovo meni dešava. Na redu je pakovanje.
Jovičići imaju 15 minuta da pokupe najpotrebnije stvari iz kuće, u čemu će im pomoći i Tamara, i odlaze iz kuće na 5 dana. Napolju se vremenski uslovi pogoršavaju, ali dogovor je pao i porodica odlazi na bezbednu lokaciju dok se kuća renovira. I sneg što je napalo. Vidimo se za 5 dana, mi možda i malo ranije.